Ovog jutra sa nama finalisti Ritma Evrope, Srbije u ritmu Evrope, naše devojčice iz Pirota, Natalija, Lana i Elisaveta, odvojile su vreme za naše gledaoce i upravo ćemo sada čuti kako teku pripreme i kako će sve to izgledati narednih dana. Glasanje je do septembra, počelo je glasanje, a one će nas predstavljati pesmom Kele Kele. Više o ovome pričamo naravno sa njima. Najprije ćemo razgovarati sa Natalijom, ona je vokal, da čujemo koliko si se vremena spremala. Evo, mi smo vas snimali do sada, kako teče glasanje i jesi ti zadovoljna? Ja sam zadovoljna, glasanje teče super, što sam ja zadovoljna. Za sad smo na četvrtom, petom mjestu. Meni se to sviđa, super je. I za ovo vreme, brzo je, kao da je brzo prošlo, brzo smo se spremali i vrlo sam zadovoljna. Reci mi, da li si ti pevala i ranije, otkud ljubav prema pesmi? Ovo je zaista veliko priznanje za tebe, ali i za ceo grad da nas predstavljaš. Pa, pevam sa 7 godina i evo sad, po prvi put, ukazala mi se prilika, pa baš da probam. Predstavljaćeš nas pesmom Kele Kele, to je Jermenija, oni su ovom pesmom bili na Euroviziji. Vi ste dobili tu pesmu, ali si se ti fantastično snašla. Kako je išlo pripremanje za pevanje na jermenskom? Pa, bilo je malo teško, ali vremenom sam učila. Ko je sve pomagao, kakve su tu procedure, da li je bilo nekih sugestija od samih organizatora? Pa ne, nije bilo, sama sam učila pesmu, nije niko pomagao. Da li se nadaš da ćete dobro da prođete? Koja su tvoja lična očekivanja? Kakva je konkurencija? Pa konkurencija je super, imam nadu i spremne smo, tu su moje drugarice, vežbamo i nadamo se pobedi. Ti bi trebalo u nedelju da ideš za Beograd, korona je malo odložila neke stvari i neka snimanja, ali svakako ćeš biti da se vidiš sa organizatorima. Šta je u planu da se tada radi? Pa tamo kad odemo treba da se snimi pesma, cela, da ljudi kad bude došlo vreme da znaju da mogu da glasaju na glasanje broj 1557, razmak 09. Hvala ti, Natalija, puno želimo ti svu sreću ovog sveta i svakako vidimo se. Lana, ti si evo pored mene, ti si prošli put na prijemu kod gradonačelnika onako lepo ispričala koliko je važno da učestvujete na ovom takmičenju i koliko je vama i lična neka satisfakcija da predstavljate grad Pirot. Šta se sve promenilo, evo to je bilo negde oko početkom juna, dokle se sada stiglo, kako vežbate, kako teče vreme? Pa mi još od januara naporno vežbamo, svake nedelje dolazi tim iz Beograda sa koreografima i učiteljima pevanja i oni nas spremaju za taj nastup koji će se održati u septembru. Ovo je prvi put da Pirot učestvuje u ovom takmičenju, tako da smo zadovoljni i srećni što smo dobili ovu priliku i nadamo se da ćemo se u dobrom svetlu predstaviti. Odakle je ljubav prema plesu? Koliko vremena, da li si u nekom klubu, bilo bi lepo da pomenemo i te neke stvari, da se zna da pirotska deca vredno rade i da se bave sport? Ja treniram ples oko 11 godina, u klubu Swan Dance Company. Išla sam na razna takmičenja, ali ovo mi je prvo takmičenje ovog tipa. Da. Na sceni ćete biti vas tri, ti i Elisaveta ćete igrati. Koliko je važno da budete zaista dobro usaglašene, da na lep način predstavite Jermeniju, ali da predstavite na lep način i Pirot? Da, sve je bitno i pevanje naravno, ali i igranje i kostim i scenski nastup i atmosfera. I bitno je da se publici sviđa i da glasaju za nas. Ko vam radi kostime, da li tu imate vi neke svoje ideje ili je to stvar organizatora? Kostime smo mi sami organizovali, ali smo naravno morali prvo da dobijemo odobrenje i potvrdu od organizatora.
Šta kažu drugovi i drugarice iz škole? Vi ovo drugo polugođe ste nekako ranije završili, nažalost, zbog epidemiološke situacije, ali šta oni kažu, jer daju podršku i jer glasaju? Da, glasaju svi i jedva čekaju da nas vide u septembru. I tebi puno sreće što se tiče plesa, a sada razgovaramo i sa Jelisavetom koja takođe pleše i igraće na ovom prestižnom takmičenju. Jelisaveta, hvala ti što govoriš za televiziju Pirot. Hvala vama na pozivu. Da čujemo iz kog ti kluba potičeš i kako si došla na ideju da se zapravo uključiš u ovaj program i da odeš na audiciju. Pa ja dolazim iz kluba, plesnog kluba Fortune i iskreno ja se nisam sama prijavila, već me nastavnica prijavila, ali kad smo došli tamo sa drugaricama, nekako nisam ni očekivala da će da me izaberu, ali sam jako sretna što jesam. Odlično. Na koji način je proticala sama audicija? Bilo je tu dosta dece iz Pirota, vas tri ste izabrani i to jeste velika čast. Šta su rekli roditelji, drugari? Pa na početku nisu znali šta je to, ali kada sam im objasnila, dali su mi podršku i kao što i Lani moji isto glasaju. I srećni su samo što ću da ja predstavljam Pirot na ovom takmičenju. Za sve one koji ne znaju, evo da kažemo gde sve mogu da pogledaju i trizer i na koji način mogu da se upoznaju sa samim programom? Mogu teaser da pogledaju na YouTube kanalu Srbija u ritmu Evrope, a takođe i na njihovom Instagramu ritam donja crta Evrope. Što se tiče samog toka glasanja, ono je otvoreno, vi ste tog dana i pozvale sve naše sugrađane da glasaju, ali i one koji nisu iz Pirota, žele da daju vama podršku. Na koji način može da se glasa i koliko puta? Broj puta je neograničen, a glasa se na broj 1557, pesma velikim slovima, razmak 09. Šta ti očekuješ? Evo, čuli smo malo pre i od Natalije da se dobro kotirate za sada. Da li se tu očekuju neka, da li se očekuje prvo mesto ili ste zadovoljni nekim drugim plasmanom? Pa sad, na početku smo bile i druge. Ja sam se tu oduševila skroz, ali sad smo malo pale, tako da trebalo bi da krenu opet da glasaju. Ali ja sam zadovoljna sa bilo kojim plasmanom. Dakle, još jednom poziv za sve Piroćance da vas vrate na drugo mesto, onda ćemo pred kraj takmičenja da glasamo svi, jel tako? Da, tako je. Do kada je glasanje? Glasanje je do 6. septembra, a 6. septembra je nastup. Kako je organizovan nastup? Pa, nastup će biti u Vranju i još ne znamo te neke detalje, ali vidjet ćemo usput kako će to bude. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Evo, poštovani gledalci, čuli ste šta su rekle naše predstavnice. Nadamo se da će imati uspeha, ali svakako moramo da im pomognemo i šaljemo poruke, podrške, pesma Razmak 9 na broj 1557. 1557, da damo podršku našim devojčicama i da lepo predstavljaju Pirota i svakako sebe, to je njihova lična afirmacija i želimo im puno uspeha, evo, od ekipe televizije Pirota, verujem i od svih vas koji gledate ovaj program.